Czekaj, nie są zawrócone. Sad, don't you say that? Yeah. You're going to Ne, ej, neću ni sve dok da bude. Da, mogu doći u situaciju da me neko pita, ej, šta misliš ti, što je Mikica, ovo, ne, ej, ja i Mikica smo drugovi, gotivimo se, poštujemo se. To šta Mikica radi, zabole me ku... Gledam sebe, da. A svoj obraz više, ni za kog ne stavljamo. Tako je. Ni za kog. Tako je. Razumeš? Ja svada, ispadam ja budala. Znaš, kad malo čovjek bolje razmisli, nema to kao i, znaš, dosadno mi, pa kao se jasno, ne. Svoj pravac, svoj cilj. Tako je. Možeš da bude.